Ja vas ovdje rekao, ćao Trba, pozdrav Raja, ovdje Trba. Ćao svima, ja sam Trba. Ćao svima, ja sam Trba. Testiram klopu pre vas da se vi ne zajebete. Ako vam se ovaj kanal dopada, možete me zapratiti klikom na subscribe. I na YouTubeu i na Facebooku bilo je dosta vaših predloga za različite restorane, ali ubedljivo najviše sa Čekinera. Zato mi danas naručujemo i jedemo piletinu. Bring me one of those chickens. I'll still take that chicken. Think I'll take 2 chickens. I'm gonna have to eat every fucking chicken in this room. Radno vreme Čekineru je od 9 ujutru do 5 ujutru, a dostavu radi na području celog grada. U ponudi naravno imaju samo piletinu i nešto malo čuretine. Mi ćemo prvo naručiti standardno, znači pileći file, 150 grama, 290 dinara. A onda prelazimo na specijalitete Čekinera. Plava traka. Plava traka je pohovano pileće belo meso punjeno pečenicom i kačkavaljem. 210 grama, 350 dinara. Sljedeći od tih specijaliteta, tako reći specijaliteta, je tornado. To je piletina u tortilji sa topljenim sirom, iceberg salatom i tartar sosom. Za 330 dinara dobijete 220 grama. Naručit ćemo još edame rolls. Možete da uzmete 3, 5 ili 8 komada. To su pohovani štapići punjeni kačkavaljem. I ako uzmete 5 komada dobit ćete 2 sosa po vašoj želji. Mi ćemo uzeti jogurt sos i tartar sos. Vidim i salata. Koja ima? Tzatziki, tartar, piletina, urnebes, ruska, 100 grama je 60 dinara. Pa evo da uzmemo piletinu da ispitamo. I na kraju, ako želite da jedete ćureće meso u Čekineru, budite spremni da date više kinte. Ja na primjer uzimam ćureći pohovani filet od 160 grama i on košta 460 dinara. Uskudacija! Evo lista sa cenama onoga što smo naručili. Naručili smo pileći file, plavu traku, tornado, edame rolls 5 komada, pileću salatu 100 grama i ćureći pohovani filet. Sve ukupno to je 1880 dinara. Pošto preko njihovog sajta ne može da se naruči, mi smo naručili preko telefona i rekli su nam da stižu u roku od nekih 40 minuta. Klopa je stigla, rekli su 40 minuta, trebalo im je 32. Sve zapakovano u jednoj kartonskoj kesi. Dobili smo račun. Prvo, ovo je pretpostavljeno pileći salata, 100 grama. I sosići, tartar sos i jogurt. Sve je stiglo u stiropornim kutijama. Mahom je sve obeleženo. Na svemu piše šta je. Evo ga i flyer sa svim cenama. Brdo salveta. 3 viljuške i nekoliko čačkalica. To je to. Pa da počnemo. Vidio sam da u komentarima pišete da bi temperaturu trebalo odmah da izmerim svim jelima, tako da ćemo danas da radimo po tom sistemu. Sva klopa je upakovana prvo u stiroporne kutije, pa onda u aluminijum. Tako da ćemo mi krenuti da merimo jedno po jedno. Izmerili smo temperaturu svakom obroku i prelazimo na pileći file. Temperatura pilećeg filea je 51 stepen. Sve smo uzeli bez priloga sem plave trake, gdje smo stavili tartar sos i paradajz. Eto da vidimo i kakvi su prilaze. Jako mekana lepinja, a u današnjem videu ćemo izmeriti i težinu svakom mesu posebno. Težina samog pilećeg filea je 108 grama. Oni kažu da je pileći file 150 grama, tako da ćemo da probamo sa lepinjom, možda su na to mislili. Da, sa lepinjom je 300 grama, tako da pileći file je 108 grama, a rekli su da je 150. Da probamo meso. Ovo je grilovani pileći file, tanak je i začinjen. Začinjen vigetom, to mogu da vidim po hlebu koji je upio. Lepinja je lepa, mekana. Sad ćemo probati samo meso. Meso pečeno kako treba, slano koliko treba i začinjeno ne mnogo. Ukus lep. Sve u svemu standardan ukus grilovane piletine. S obzirom da smo uzeli bez priloga da bismo osjetili ukus, po mojim kriterijima ovo je ukusno, s tim što bi bilo cool da je malo sočnije i da je malo veće.
Tako da to je to. Prelazimo na chikinerove specijalitete. Sljedeća na redu nam je plava traka. Temperatura koju smo izmjerili na početku je 57,8. Osjeti se koliko je topliji, odnosno file. Mnogo veći obrok. I jedini koji smo stavili prilog, odnosno prilog je tartar i paradajz. Čisto da vidimo kako stižu prilozi u chikineru. Prvo ćemo izmjeriti težinu samog mesa. Plava traka 233 grama, oni su na sajtu rekli 210 grama, tako da ima više nego što bi trebalo da ima. Ima paradajza, ima tartar sosa u normalnim količinama i isto kao i pileći file i ovo je malo začinjen vegetom. A sad ćemo da probamo. Šta je to? To je punjenje rastopljeni kačkavalj. Actually ima jako dobro ukus. Punje je pečenicom i kačkavaljem. Kačkavalj možete i da popijete iz plave trake. Lepinja je mekana, tartar sos je ukusan, paradajz je svež. Sada shvatim zašto sam donali kilu sa vetom. Sad ćemo da probamo samo meso. Plava traka je jako ukusna, ali čini mi se da ima mnogo više punjenja nego belog mesa. Belo meso je samo ovde po ivicama pokovano. Unutra ima dosta pečenice i eto dosta kaškavalja koje smo morali da iscedimo. To je bila plava traka koja je ukusna i s kojom ćete se umazati ako je naručite. Sljedeći na redu je Tornado. Merili smo temperaturu na početku, ona je 53,6,7. Tornado, seckana piletina u tortilji sa iceberg salatom, tartar sosom i topljenim kačkavaljem. Izmerit ćemo prvenstveno težinu. Sve ukupno je 264 grama, oni su rekli na sajtu 220 grama, sad ne znam 220 grama čega, da li samo piletine ili celog obroka. Unutra ima dosta zelene salate, tog topljenog kačkavalja i nema mnogo, ima dosta piletine, ima tartar sosa, tartar sos naravno ide sjajno za svaki chikinerov obrok jer je tartar sos sjajna kombinacija s piletinom. Unutra je seckana pokovana piletina, tortilja nije zapečena, mekana je lepa. Vrlo ukusno, ne toliko izraženih ukusa do duše, sve je nekako blago. Ova kombinacija naravno ide sjajno, u tortilju sve što zavijete je super. To bi bilo to što se tiče Tornada. Sljedeći na redu su edame rolls, pohovani štapići sa edame sirom topljenim. Temperaturu smo merili, temperatura je 80,5, jako toplo. Sada ćemo izmeriti i težinu štapićima. Na sajtu je pisalo 320 grama, ovdje ima 320 grama, tako da ne znam na koju foru, ovdje je svaki štapić posebno, oni su uspeli da svi oni zajedno iznose 320 grama. Pokovana piletina, ovo mi naravno mnogo hrskavije, mnogo tvrđe, punjena je edamer kačkavaljem. Kačkavalj se baš ne razloči kao na reklami. Pokovani sloj piletine je, tako reći, debeo, mnogo hrskavije pokovano nego prethodni obroci. Kačkavalj nije toliko rastopljen, ukusan je, dok ga žvaćete imate osjećaj kao da žvaćete neku gumu. Uz ove štapiće, ove edame rolls, dobili smo i dva sosa. Mi smo izabrali tartar sos i jogurt sos. Kao što rekao, tartar sos je napravljen za piletinu, tako da ovi štapići idu sjajno uz tartar sos, kako ovi rolls idu u kombinaciji sa jogurt sosom. Cool su ove kombinacije s tim što ne mogu da provalim tačno šta je u ovom jogurt sosu. Čini mi se sa mirođijom i origanom i ukusan je, ali je totalna opozicija tartar sosu. Pileća salata, 100 grama te salate je 60 dinara, vi naravno odlučujete koliko ćete da kupite, znači ne postoji određena porcija. U principu da je sos, odnosno umak, sličan ovom jogurt sosu, s tim što nema toliko začina, sitno seckana piletina u nekom jogurtu. Drugačije je nego u vucku. I mi idemo na poslednji obrok je ćureće meso, to je ćureći file pohovani. Temperatura oko 60 stepeni. Sad ćemo izmeriti težinu ovom ćurećem fileu, on je toliki da su ga prepolovili na pola da bi stavili u lepinju. Ovaj ćureći file koji košta 460 dinara i trebalo bi da iznosi 160 grama, iako je ovoliko veliki, on je 144 grama, ispod onog najavljenog. Opet vidim da je začinjen vegetom. Lepinja je lepa, mekana, topla, ali je nekako ima je previše, tako da, na primjer, kao sad ja što sam uzeo bez priloga, nekako ima previše hlada. Ćuretina ko ćuretina, jedna od najvkusnijih mesa
posle pilećeg naravno. File je bio tanji, ali opet ukus na nivou. To je bio ćureći file i to je bilo sve od klope što smo naručili iz Chicken-Aira, a mi idemo na ocenjivanje. Procenjeno vreme dostave 40 minuta, meni je klopa stigla za 32 minuta, tako da ocena 5. Inače, kada naručujete imate 3 zone i različite limite. Ako ste u plavoj zoni i ne pređete 500 dinara, dostava vam košta 80 dinara. Cenama ocena 4. U pitanju su piletine i ćuretine i jasno je da cene ne mogu da budu iste kao kod pljeskavica, ali i sami ste vidjeli gramažu i jasno je da nisu najpovoljniji. Jedna napomena, nama su tartar sos naplatili 30 dinara što nije bilo uračunato u ceni po mojoj računici, tako da ako stavljate priloge, vodite računa o tome koji se možda plaćaju ili ne, pitajte preko telefona kada naručujete. Pakovanje ocena 5. Stiroporne kutije, sve obložene aluminijumom, s druge strane sosevi i salate u odgovarajućim plastičnim kutijicama. Sve što je potrebno bilo je tu, kao i viljuškice, salvete i na kraju krajeva čačkalice. Pileći file je bio ukusan, lepo ispečen i začinjen. Naručili smo bez priloga, kako bi lepo osetili ukus te piletine, ali i da smo naručili sa prilogom, opet to ne bi bilo to, zbog previše hleba, a pretekog filea. Na kraju krajeva, umjesto 150 grama dobili smo 108 grama mesa, sve u svemu pilećem fileu dajemo ocenu 3. Plava traka, meso teže nego što je pisalo da će biti, unutra dosta pečenice i dosta kačkavalja, jeste, curaju na sve strane, ali to je zbog toga što je bilo jako vruće, jako ukusan i obilan obrok i ocena 5. Tornado, kao i plava traka, obrok koji će vas sigurno zasititi, plava traka zbog punjenja, a tornado zbog mesa u kombinaciji sa tartar sosom i kačkavaljem. Ubedljivo najukusniji obrok koji smo danas jeli i zato ocena 5. Edamame rolls. 5 komada u porciji je sasvim dovoljno za jednu osobu. 320 grama je trebalo da stigne, 320 grama tačno je stiglo. Dajem 4 jer mi se ne sviđa kako je pokovano, predebeo je sloj, a s druge strane, da bi ovom obroku dao 5, potrebno da imam mnogo više kačkavalja. Pileći salati fali malo više začina i zato dajem ocenu 4. Evo primjera radi, pileća salata u bucku je bolja nego ovo. Ćureći pokovani file, manje mesa nego što je trebalo da stigne, jako tanak file, ali s druge strane jako ukusno i jako lepo spremljeno i zato dajem ocenu 4. Ako vam se ovaj video svideo, slobodno ga lajkujte, a u komentarima pišite vaše iskustva i predloge i uživajte do sledećeg videa.